I pozdrav svima, dobrodošli na kompjuterski tutorial kanal. U ovom klipu ću vam pokazati kako da poboljšate kvalitet neke slike u Photoshopu u nekoliko koraka, znači za 1 minut, ne treba vam više. Znači našao sam neku sliku na internetu i evo kako izgleda, neki kao cvet. I sada šta raditi? Znači prvo čekirajte ovaj layer, idemo desni klik na njega, možete duplicate layer ili layer pa duplicate. Idemo tu, ime nije bitno i sada idemo na opacity mod, stavimo soft light, vidite kako je sada bolji kao efekat. Hard light nekako je mnogo jako, znači na soft light stavite, vidite kako je malo više fokusirano i lepše izgleda. Sada kada smo to uradili, idemo na image adjustments i idemo na levels. Znači ovdje podešavate sami kako želite, kako vam se sviđa, znači igrajte se sa ovim. Na primjer ovako nešto. Ovaj malo ulevo i ovaj ćemo da vidimo malo da ga prosvetlimo oko 1.25, ok. I evo da vidimo razliku, znači pogledajte, razlika je velika, znači kvalitet je bolji i lepša slika. Poslije ću poslije ovoga da vidite lepše kako izgleda slika. I to je bilo to za ovaj klip, hvala što ste gledali i pogledajte u opisu, bit će link od jednog sajta, portala, sve vezano za gaming, znači pogledajte i pratite, jako je dobar i kvalitetan sajt. I to je bilo to, pozdrav od mene.